David Alan Hubbard. On je u jednom periodu bio direktor Fuller univerziteta u Kaliforniji i zanimljiva je njegova izjava u vezi sa molitvom za druge, koja je meni lično dala jednu posebnu dimenziju molitve za druge. On kaže ovako: najčišća forma ljubavi je ona koja se pruža bez očekivanja da se dobije za uzvrat, da se dobije natrag. Znači, vrlo lepo rečeno, najčišća forma ljubavi je kad se pruža, ne da se očekuje da će se dobiti natrag, nego se daje. To je vrlo divno rečeno, ali on nastavlja i kaže ovako: kad se meri ovim standardom, iskrena molitva za druge je veličanstveno delo ljubavi. Sad je ovde izazov i sad je ovde dubina. Znači, kad bi naše molitve za druge bile pokrenute, kad bi u osnovi naših molitava za druge u svakom slučaju bila ljubav, onda bi očigledno ta molitva za druge dobila jednu divnu, snažnu, duboku, pravu biblijsku formu i vrednost. Iskrena molitva za druge je veličanstveno delo ljubavi. Ja se onda pitam, koliko puta sam obećao da ću se za nekoga moliti, a nisam razmišljao o tome da li ću ja pokazivati ljubav prema osobi za koju se molim. Dakle, ljubav za druge je u stvari kvalifikacija za efikasnu i za uspešnu molitvu za druge. Mnogo puta smo bili pitani da se molimo za druge i mi smo kazali molit ćemo se. Da li se možda dogodilo da smo i potpuno zaboravili da se molimo? Moguće je i to, ali ako imamo iskrenu ljubav za nekoga za koga ćemo se moliti, sigurno je da nećemo zaboraviti da se molimo, zato što volimo tu osobu, zato što smo zainteresovani za tu osobu. I onda kad idemo kroz proces molitve za tu osobu, doživljavamo lično blagoslove od Gospoda kao oni koji se mole. Među hrišćanskim pisima, pa čak i adventističkim, primetio sam da se molitva za druge naziva, dat je zanimljiv naziv, a to je posrednička molitva. U neku ruku je tačno, ali bismo morali da vodimo računa o tome da nije u svakom slučaju, u svemu, apsolutno tačno da je molitva za druge posrednička molitva. Koliko ja znam, postoji jedan koji je vrhunski posrednik u molitvi za druge. To je naš spasitelj Isus Hristos. I u čemu je razlika između Isusovih posredničkih molitava za nas i naših posredničkih molitava za druge? Ja verujem da Isus ima kvalifikacije da bude posrednik u molitvi za nas, koje mi apsolutno nemamo. Isus ima kvalitete da bude posrednik u molitvi, koje mi nemamo. Koji su Isusovi kvaliteti? Koje su njegove prednosti? On u svojim molitvama za nas ima prisutnu svoju divnu, veličanstvenu zaslugu, a to je da je prolio svoju krv za nas. On je platio cenu za nas. I zato vrlo često slušamo i čitamo o formuli kad Isus kao posrednik moli za neko svoje dete i kaže: Oče, krv moja. Mi to nemamo, u svakom slučaju mi nemamo te kvalifikacije i mi nikada ne bi trebalo da se podižemo na neki viši nivo kao posrednici i da kažemo: ja izgovaram posredničke molitve za tebe. To bi bila neka doza i oholosti i gordosti. U poniznosti mi stajemo za nekoga pred Bogom. U našoj poniznosti, u svesnosti o našim slabostima, ali s druge strane doživljavamo tu lepotu da smo na neki način stali između Boga i onoga za koga se molimo i da onda zaista u toj toploj ljubavi doživljavamo to naše ljudsko posredovanje za one koji su oko nas. Sigurno je da Isusovi kvaliteti su
apsolutno je nemoguće ni da im se približimo kad je reč o posredničkoj molitvi, recimo u Otkrivenju u petom poglavlju gde je veliko proslavljanje jagnjeta na nebu, stoji vrlo snažan tekst koji govori o Isusovim zaslugama za nas i o tome kako je on neprevaziđeni posrednik i kakve, na osnovu čega on posreduje za nas, koje su to osnove na kojima se njegova posrednička molitva za nas zasniva. Peto poglavlje Otkrivenja, da se podsjetimo na ta dva divna stiha, to je 9. i 10. koji kaže ovako: I pevah u pesmu novu govoreći, dostojan si da uzmeš knjigu i da otvoriš pečate njezine, jer si se zaklao i iskupio si nas Bogu krvlju svojom od svakoga kolena i jezika i naroda i plemena. I učinio si nas Bogu našemu carevima i sveštenicima i carovaćima na zemlji. Da li vidite u ovom tekstu te poređane Isusove kvalitete, zasluge, šta je sve on učinio za nas? Prvo kaže, zaklao si se i onda si nas iskupio krvlju svojom. I onda si nas učinio Bogu našemu carevima i sveštenicima. Isus je svojom smrću na krstu nas okvalifikovao da ponovo zauzmemo mesto koje smo grehom izgubili, da budemo zaista deca Božja i da budemo carevi i sveštenici. Ovo je zaista divno. S druge strane, kad se mi molimo za druge, jeste na neki način stajemo između onoga za koga se molimo i Boga, kome upućujemo molitve, i onda igramo određenu ulogu posrednika na našem ljudskom nivou, u našim međuljudskim odnosima. Kad se molimo za druge, u svakom slučaju najčešće smo više zainteresovani da preuzmemo ljudsku ulogu posrednika ako znamo tu osobu, ako je poznajemo. Na neki način vezani smo za tu osobu. Nije nam svejedno da li je osoba dobro ili nije, da li je zdrava ili je bolesna, da li će preboliti ili će završiti sa životom. Prema tome, što nam je neko bliži, efikasniji smo u našim molitvama za tu osobu. Roditelji znaju o čemu govorim. I ako se dogodi da imamo u slučaju osobu u koju smo nešto uložili u našem životu i puno uložili, onda će naše posredovanje u molitvi dobiti u iskrenosti i u snazi. Šta tek da kažemo, kako ćemo se moliti za onoga koga volimo? Zato mislim da je autor koga sam citirao bio apsolutno u pravu. Kakve će naše posredničke molitve biti za one koje volimo? Imajte ponovo na umu roditelje. Vi mnogi koji slušate ovo što ja govorim ste roditelji i vi znate o čemu govorim kad otac i majka odu na kolena da se mole za svoje dete koje vole više nego sebe. Onda odjedan put ta posrednička molitva dobija u kvalitetu, dobija u snazi. To znači da je naš izazov, dragi moji, ono što hoću da vam kažem i nastavit ću da govorim o tome. Kad god smo u situaciji da se za nekoga molimo, imamo pre toga da obavimo jedan ozbiljan posao sa Gospodom, a to je da tražimo da nam Gospod da njegovu ljubav, kvalitet njegove ljubavi, da bismo mogli da posredujemo efikasno za one za koje se molimo. Ja ne kažem da mi ne treba da se molimo za one koje ne poznajemo, koje nikada nismo videli i možda ih nikada nećemo ni videti, ali verujem da treba da tražimo da Gospod, kao što je obećao, izlije svoju ljubav Duhom Svetim u naša srca, da bismo voljeli one za koje ćemo se moliti. Da li vidite da je izazov za molitve za druge tako jak da mi imamo šansu da doživimo veliko obraćenje, veliku promenu u našem životu, jer ako se ispunimo ljubavlju Božjom, pa to je ono što je najvažnije da se dogodi u našem životu. To je ono što Bog ima za cilj sa nama i to je ono što mi treba da imamo za cilj za nas same. I onda u takvom osjećanju ljubavi
molitelj dobija blagoslov dok posreduje. Molitelj dobija blagoslov od Gospoda i blagoslov se daje i tebi i meni kad se molimo za druge. Ja ne znam kako ste se osjećali kad vam je neko prišao i kazao ja se molim za tebe. I vi ga gledate u oči, vi znate da vam je ta molitva potrebna i znate kroz što prolazite i kroz što ste prolazili. Ali verujem da biste jako voleli da pogledate tu osobu koja vam prilazi i kaže ja se molim za tebe, da je pogledate u oči i da budete osvedočeni da je ta osoba zainteresovana za vas. Da postoje duboka osjećanja iz kojih se ona moli za vas. Tako da molitva za druge u osnovi, u dubini ima ljubav. Vrlo je jasno iz Evanđelja da je Isusov veliki cilj bio i jeste i danas. Kad god je govorio o drugima, Isus je uvijek pokazivao da on ima za cilj da svako ljudsko biće na ovoj planeti bude taknuto i da doživi Božju ljubav. Na neki način Isus je stalno želeo da Otac bude proslavljen. Isus je želeo da očeva ljubav ispuni srca njegove dece. To je bio Boži Isusov cilj na kraju krajeva u čitavom objavljivanju Evanđelja, u misiji koju Isus započeo, a nama ostavio. To je cilj da što više ljudi i žena na ovoj planeti osete i dožive tu božansku ljubav. I Isus ne samo da je želeo da ljudi osete božansku ljubav, da budu taknuti božanskom ljubavlju. Isus je želeo fizičko dobro svakom čoveku s kojim je dolazio u dodir. Zanimljivo je. To zaključujemo ako pažljivo čitamo sve Isusove susrete s ljudima u evanđeljima i pratimo jednu ideju, postavljamo jedno pitanje. Doći ćemo do sledećeg zaključka, da ni jednom, doslovno ni jednom, nije Isus odbio molbu nekog ljudskog bića, neke osobe, čoveka ili žene za ozdravljenje, za fizičko ozdravljenje. Isus nikada nije nikome kazao ne, kad je neko tražio blagoslov i naročito fizičko ozdravljenje. Dakle, molitva za druge ima za cilj da molitelj gleda one za koje se moli Božim očima. Da ih gleda onako kako ih Bog gleda. Kad gleda osobu za koju se moli, kad razmišlja o toj osobi, da razmišlja da je to Božje dete, da je to onaj koga je Bog stvorio, da je to onaj za koga je Bog umro u ličnosti Isusa Hrista. I to su Božja voljena deca. Oni za koje se mi molimo su Božja voljena deca. Ovo je jedan motiv više za naše molitve za druge. A šta sve Bog dobro želi za nas? Mi imamo situaciju da je neki brak u problemu, da je pred raspadom, a Bog želi da brakovi budu srećni. Mi imamo situaciju da postoji problem između roditelja i dece, nerazumevanje ili sa jedne ili sa druge strane, a Bog želi da njegova deca imaju blagoslove i dobru svoju decu. Prema tome, što god mi tražimo od Gospoda u našim molitvama, tražimo ono što bi Bog želeo da da svojoj deci. Tražimo ono što već Bog želi da da. Ja se molim za tebe. Kao mladić, pre mnogo godina sam čuo za jedan detalj koji želim da podelim sa vama. Vi koji ste stariji, verovatno da se sećate tih imena u periodu, u vremenu kad nije bilo tako jednostavno i lako da svaki propovednik evanđelja ima svoju kuću, da ima svoj stan, sve normalne uslove. Dakle, bila je u jednom trenutku situacija da su dva mlada propovednika sa svojim suprugama i decom koja su tek rođena i počela da rastu, je delio jedan poveći stan. To su bila dva propovednika, Milovan Bogomirović i Živa Lazić. Neki od vas se sećaju tih imena i verovatno da se sećaju tih osoba. I ja sam lično čuo Milovana Bogomirovića kako priča jedan detalj. Dele jedan stan, ima jedan hodnik kroz koji prolaze i onda ima svako svoju sobu, verovatno zajedničku kuhinju i tako dalje.
i u jednoj dubokoj noći, kasno posle ponoći, negde između 2 i 3 sata, Milovan Bogomirović ide kroz hodnik i čuje kako Živa Lazić na kolenima se moli za druge. I zapamtio je jednu rečenicu: Gospode, blagoslovi brata Kačavendu. Kačavenda je u to vreme bio verovatno vrlo mladi propovednik i verovatno da je Živa Lazić imao listu onih za koje se molio, jer su pričali svi da je bio čovek molitve, ne samo za sebe, nego i za druge. I ta lista molitve, ono što hoću da vam danas stavim na srce, imamo listu molitve za one za koje se molimo, ali trebalo bi da tu listu povećavamo i da nas ta lista pokreće da tražimo od Gospoda ljubav, da u ljubavi posredujemo za druge. Dietrich Bonhoeffer, vrlo poznati protestantski propovednik iz teških vremena kada je Hitler upravljao ne samo Nemačkom, nego je činio zlo po velikom delu sveta, piše u jednoj svojoj knjizi o tom odnosu Boga, Isusa i nas ljudi, Isusovih sledbenika, i kaže ovako: Hristos stoji između nas i mi možemo da dođemo u kontakt sa našim bližnjima preko njega. Hristos stoji između nas i mi dolazimo u kontakt sa našim bližnjima preko Isusa Hrista. Dakle, kad ja u molitvi mojoj iznosim druge pred Boga, imam na umu da je Bog prisutan i u meni koji se molim, kao i onome za koga se molim. Dakle, molitva za druge podrazumeva i osposobljava nas da budemo jedni sa drugima, da smo povezani. I kad ovako činim, onda se u meni rađa želja da proširim taj krug. Oni koji vole da se mole za druge, vrlo spontano šire krug za onih za koje se mole i dodaju se imena, vrlo spontano. Oni to doživljavaju kao radost, kao priliku, a ne kao neki teret da sada mora još za nekoga da se mole. I taj krug može da postane sve širi i širi, kao kad bacite kamen u jednu mirnu vodu i onda vidite kako su krugovi sve veći i veći. I svaki sledeći krug je još veći, i to je ono što se kod nekih hrišćana događa. Kad je reč o molitvi za druge, svakako da nam je najveći primer sam Isus koji se moli za druge. Njegova čuvena, dugačka molitva, cela molitva dugačka zapisana u Evanđelju po Jovanu je u 17. poglavlju od 1. stiha pa nadalje. I ta molitva je nazvana posredničkom molitvom. Ono što je zanimljivo u toj molitvi da je u toj molitvi Isus stalno na umu za svog nebeskog oca i stalno oca ima na umu. On počinje sa ocem. I kad ide dalje i moli se za učenike i završava sa učenicima i sa onima koji će kasnije postati Isusova deca, on stalno govori o ocu. I evo recimo kakva je situacija u 17. poglavlju, u 26. stihu kaže Isus: I pokazah im ime tvoje i pokazaću da ljubav kojom si mene ljubio u njima bude i ja u njima. Da li vidite kako Isus završava svoju posredničku molitvu? On ima na umu ljubav koju otac ima u svojoj prirodi i koju je pokazao prema sinu, a koju pokazuje i prema svojoj deci. Konačni cilj Isusov je da i u našim molitvama za druge doživimo, iskusimo i budemo ispunjeni tom božanskom ljubavlju. Isus se molio za sve, kao što vidimo ovde, ali imamo jedan trenutak u Evanđelju po Luki u 22. poglavlju gde Isus se naročito obraća jednom od svojih učenika i izgovara te divne reči posrednika, molitelja. 22. poglavlje Evanđelja po Luki, 31. i 32. stih. Reče pa Gospod: Simone, Simone, evo vas ište Sotona da bi vas činio kao pšenicu, a ja se molim za tebe. Evo ove divne izjave.
posrednika. Ja se molim za tebe. Ja ne znam kako se Petar osjeća u ovim trenucima. Možda nije dovoljno ozbiljno shvatio šta Sotona hoće da radi sa njim, ali ja se molim za tebe. To je nešto najkorisnije što može ljudsko uho da čuje ako je u problemu. Isus kaže, ja se molim za tebe. A onda imamo apostola Pavla. Mi nemamo dovoljno vremena, ali apostol Pavle, kad se ide kroz njegove poslanice, kroz njegova pisma koja piše pojedincima i grupama i crkvama, dobit ćete utisak, znate koji? Da apostol Pavle živi za druge i moli se za druge. Ne postoji granica u njegovim molitvama za druge. Imamo utisak da se moli za one koje nikada nije video i koje možda nikada neće sresti u svom životu. Moli se za one koji su problemi u crkvama. Moli se za one koji nisu u redu među hrišćanima. Recimo, kad piše Timoteju, da spomenem samo to u 1. Timoteju, u 2. poglavlju, od 1. do 4. stiha, molim dakle pre svega da se čine iskanja, molitve, moljenja, zahvaljivanja za sve ljude. Vidite da Pavle poziva Timoteja da se moli posredničkim molitvama za sve ljude. I onda kaže za careve, za sve koji su u vlasti. Ja mislim da je ovo za hrišćane danas veliki izazov. Ja mislim da hrišćani se previše upuštaju u političke rasprave, prosuđivanja. Ja čujem mnoge hrišćane koji svojim komentarima pokazuju ne samo da su zainteresovani da vladar, predsjednik ili car dobro živi, da bude zdrav, nego njihovi komentari pokazuju da on uopšte ne voli tog čoveka. Ja verujem da je izazov moliti se za vlasti. Veliki je izazov. Ali kad su vlasti u pitanju, nama je potrebna božanska ljubav da se molimo za onoga koji je u vlasti. Zato što i sam Bog želi tom vladaru dobro. Bog je i dozvolio da taj upravlja. Bog je dozvolio da taj bude predsednik. Bog je dozvolio da taj bude izabran. I moja hrišćanska dužnost jeste šta? Da se molim za njega. Ja ga nikad nisam video, fizički nikada ga neću sresti, ali ja treba da se molim za njega, i to je Pavle ovde jasno rekao, za sve koji su u vlasti, da tihi i mirni život poživimo u svakoj pobožnosti. I onda u drugoj poslanici Timoteju, 1. glava, 3. stih, kaže za Timoteja, šta kaže apostol Pavle? Zahvaljujem Bogu kojemu služim od praroditelja čistom savesti, što bez prestanka imam spomen za tebe u molitvama svojim dan i noć. Ja verujem da je Pavle ovde stavio ono što je radio. Ja ne sumnjam u iskrenost Pavlovu. On se bojao Boga. Pavle se moli za Timoteja dan i noć. Šta u stvari to znači? Da ga imao stalno u svojim molitvama. I sigurno je da je bio zainteresovan. Pavle se moli za onog gospodara Filimona, od kojeg je pobegao njegov rob. I u 4. stihu te kratke poslanice on kaže da se moli za Filimona. Da li ga je ikada video, sreo ili nije, o tome treba diskutovati, tražiti u Bibliji. Moli se za crkvu u Solunu, 2. Solunjanima 1.11, za crkvu u Kolosi, Kološanima 1.9, za crkvu u Efesu, Efesima 1.15 i 16. I onda nešto što je vrlo snažno, što je vrlo jako. U Rimljanima u 9. poglavlju Pavle kaže da se moli za svoju braću po telu. Da se moli za Jevreje. I kad čitate to Rimljanima 9.1-3, istinu govorim, tako mi Hrista ne lažem, to mi svedoči savest moja Duhom Svetim. Sad Pavle hoće da nas pripremi da mi ovo prihvatimo kao istinu. Pavle se moli za Jevreje koji ga progone, koji su mu za petama na svakom mestu, jer bih želeo da ja sam budem odlučen od Hrista za braću svoju koja su mi rod po telu. Šta je u srcu Pavlovom kad je ovako zainteresovan za Jevreje? Ljubav Božja, jer i Bog ljubi Jevreje, jer to su Božja deca.
zalutala, odbacila Boga, ali Bog ih voli. Isus je u paraboli o izgubljenom sinu govorio i tu je pokazao koliko otac voli nevaljalog sina koji je otišao od njega. Pavle se moli za druge i kad čitamo ove tekstove koje sam spomenuo i mnoge druge, kao da nije prestajao da se moli. I Isus je sigurno ove granice posredničke molitve, molitve za druge, gurnuo do maksimuma, najdalje moguće. Na krstu se moli za svoje neprijatelje i kaže, mi to znamo taj tekst, oče, oprosti im jer ne znaju šta čine. Zanimljivo je pitanje, zašto Isus na krstu nije kazao, ja vam opraštam vama koji me razapinjite, nego kaže, oče, oprosti im. Otac je vrhunski autoritet. Otac je izvor ljubavi i sve naše molitve treba da budu upućene u ime te očeve ljubavi. Sve ide ocu, čak i Isus traži od oca oproštenje za one koji ga razapinju. I onda tekst koji smo imali kao osnovni, koji je verovatno najsnažniji, čuli smo ga na početku u Evanđelju po Mateju u 5. poglavlju, to je divan tekst. Matej 5:44-48, čitamo ga ponovo. A ja vam kažem, ljubite neprijatelje svoje. Blagosiljete one koji vas kunu, činite dobro onima koji na vas mrze i molite se Bogu za one koji vas gone. Molitva za neprijatelje je ono o čemu Isus govori. Posrednička molitva za neprijatelje je veliki izazov za nas. Dragi moji, hoću nešto da vam kažem, da vas pitam. Da li imate listu vaših neprijatelja? Možda je ne vodite, možda niste nigde ispisali, ali kad bi neko tražio od vas, vi biste vrlo brzo imali jednu takvu listu. Ono što je moja želja za vas i moja molitva u ovoj mojoj poruci, da uzmete jedno ime sa te vaše zamišljene liste. Ako i nemate u ovom trenutku, da vam kažem nešto, živimo u svetu zla, pakosti, zlobe, greha i mi imamo šansu da dobijemo neprijatelja, da se pojavi neprijatelj. Mi nismo mirni od problema. Izazov za nas treba da bude da uzmemo listu naših neprijatelja, da uzmemo jedno ime i da onda idemo na kolena i da kažemo, Gospode, reč je o tvom detetu i reč je o mom neprijatelju. Daj mi, Gospode, o tvoje ljubavi da bih mogao da stanem između tebe i njega. Kakav izazov, ali i kakva divna ideja na kraju krajeva. Braćo moje i sestre, kako bi bilo divno da molitvom pretvorite jednog svog neprijatelja u prijatelja, u Božje dete. Jer ako Božje dete neće da se moli za neprijatelja, ja vas pitam, ko će da se moli za tog čoveka koji je neprijatelj? Isusova deca, Božja deca, su jedina šansa za loše ljude, da se molimo za njih. I onda stih dalje kaže, 48. Isus kaže, budite vi, dakle, savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Mnogi razbijaju i glavu sa ovim stihom o savršenstvu za koje Isus ovde govori. Ja lično verujem da reč dakle u 48. stihu nas vodi u temu, a to je ako Božjom ljubavlju stanemo između Boga i neprijatelja, onda smo postali savršeni. Jer smo deca našeg nebeskog Oca. Budite vi dakle savršeni, da budete deca, da budete sinovi Oca svojega. Tematika ovde su neprijatelji za koje mi treba da se molimo. Spomenuo sam već Dietrich Bonhoeffera u knjizi Cena učeništva, taj nemački pastor, bavi se ovom Isusovom zapovešću o ljubavi prema neprijateljima. I on zaključuje nešto što
i mi možemo da zaključimo. Isus nije imao neprijatelje koji su bili preko okeana negde, na drugom kontinentu. Isusovi neprijatelji su bili stalno Isusu za petama. Oni su fizički bili stalno u Isusovoj prisutnosti. Gledajte filmove o Isusu, pa ćete vidjeti, Isus propoveda, govori, tu su učenici, tu su oni koji slušaju. Ali tu negde, malo pozadi, su oštra i zlokobna oka njegovih kritičara. Oni koje su fariseji poslali da špioniraju Isusa i da prenesu šta Isus govori. I Isus je imao neprijatelje neprestano. I kad kaže ljubite svoje neprijatelje, on ih je imao i on zna šta nam kaže. Slušali su ga i sa optužbama išli da povećaju optužbe među Rimljanima. Tako da, jednostavno, Isusova molitva za neprijatelje je postala izazov za njegove sledbenike. Mi vrlo brzo nakon Isusovih molitava za neprijatelje i na krstu imamo mladog djakona Stefana koji umire pod kišom kamenja. I da li se sećate kako je Stefan završio svoj život i šta je izgovorio na kraju svog života? Stefan je isto tako stao između Boga i Isusa i onih koji su ga kamenisali kao posrednik. I tako čitamo u 7. poglavlju 60. stih Dela apostolskih. Onda kleče na kolena i povika iza glasa: Gospode, ne primim ovo za greh, i ovo rekavši umrije. Posljednje reči djakona Stefana je bila posrednička molitva za koga? Za one koji su ga ubijali. Ovaj čovjek je bio Isusov sledbenik, Isusovo dete. I tako Bonhoeffer završava ovaj deo opisa i kaže: Bog voli neprijatelje, to je slava njegove ljubavi. I apsolutno je bio u pravu. Šta nam Isus kaže? Ako voliš svoju decu, ako voliš svoju rodbinu, ako voliš one koji misle kao što i ti misliš, pa to rade i carenici, to rade i neznabošci. Ljubav prema neprijatelju je slava njegove ljubavi. I onda sljedeći tekst: mi pobeđujemo naše neprijatelje time što ih volimo. A molitva aktivira tu ljubav. Ako ja gajim ljutinu i nemam snagu da oprostim, ja iznosim pred Boga tu ranu zajedno sa onim koju je napravio i tražim snagu koju sam u sebi nemam. U stvari, ja prebacujem teret na onoga koji je daleko bolje opremljen da ga nosi. U toku vremena rana pokazuje pozitivne znake isceljenja. Bog radi za mene ono što ja ne mogu da radim u sebi. Ako nemaš snagu da se moliš za svoje neprijatelje, evo izazova i moj poziv na odluku je na kraju ove moje biblijske poruke da preuzmemo tu, da se usudimo, da budemo hrabri. Ovaj svet to nema. A mi hrišćani, mi deca Božja, pa mi treba da se razlikujemo od sveta. Mi ne treba da se razračunavamo sa onima koji ne misle kao mi, koji nam čine ono što mi ne volimo. Ne, mi se molimo Bogu da nam da snagu da gledamo neprijatelja onako kako ih Bog gleda. To je ono što treba da odlučimo. I neka Gospod pomogne svakome od nas da nam Bog pomogne silom svojom da imamo Božje naočare i da gledamo ljude koji su oko nas onako kako ih Bog gleda. A kako ih Bog gleda? Bog ih gleda u ljubavi. I neka to bude Božji poziv i radost u našem životu da se molimo za druge sa osjećanjem ljubavi koju Bog ima za sve ljude, pa i za nas. Da se pomolimo na kraju. Dobri naš Gospode, hvala ti što si dao svoju reč i hvala ti što si svoga sina poslao da tebe predstavi i da nam da primer kakav si ti
Jer gledajući Isusa, slušajući njegove reči, mi vidimo tebe, Oca ljubavi. Gospode, ja te molim za svakoga koji učestvuju u ovoj molitvi i prisutan je ili fizički, ili duhovno. Gospode, daj da idemo na naša kolena i da tražimo da nam Duhom Svetim izliješ tvoju ljubav, da bismo u toj ljubavi mogli da budemo molitelji za druge. I pomozi nam da širimo krug onih za koje se molimo. Pomozi nam da dodamo i imena onih koji su naši neprijatelji. Jer ti voliš neprijatelje zato što su oni ipak tvoja deca. Neka blagoslov tvoj bude nad nama i daj nam radosti u službi, u ljubavi i u molitvi za druge u ljubavi. A onome koji vas može sačuvati bez greha i bez mane i postaviti prave pred slavom svojom u radosti, jedinome premudrome Bogu i spasu našemu, kroz Isusa Hrista, Gospoda našega, slava i veličanstvo, država i vlast, pre sviju vekova i sad i u sve vekove. Amen.